Zdravo svima, sigurna sam da svi obožavate picu kao što obožavam i ja. Ali vrlo dobro znamo da ona nije baš uvek tako zdrava jer ima u sebi jako puno testa i zato i svi nutricionisti kažu da treba da vodimo računa prilikom njenog konzumiranja. Ali da li ste ikada probali da napravite picu na zdrav način i da uživate u ukusu? Ako niste, ovo je idealan recept za vas. U pitanju je pizza od tikvica. Recept je vrlo lak i jednostavan, šta nam je potrebno. Koristimo nekoliko ubrusa koje postavimo ovako na sto, zato što ćemo na njih ređati naše tikvice. Kako pripremamo tikvice? Tako što ih očistimo, operemo i onda ovako sa nožićem sečemo na tanke listiće. Posle ovog recepta ja sam ukapirala da možda ne bi bilo loše čak da ti listići ne budu toliko tanki. Znači, to je sad po vašem ukusu kako vi volite. Ja mislim da ću ja sljedećeg puta probati onako malo deblje listiće da sečem. To je sad naravno na vama. Ono što je jako važno jeste da ostavite ovako tikvice na ubrusu, da ih malo posolite onako kako volite i da ih onda dobro obrišete ubrusom i da ostavite nekih 10-15 minuta da se one dobro osuše, da puste svu vodu, da ne bi pustile prilikom pečenja. Zatim pripremamo jednu tepsiju, stavljamo pek papir i zatim ređamo naše tikvice koje su se dobro prosušile. Ide ovako, jedan red tikvica. Ovaj prvi sloj bi trebao da bude najdeblji, treba da bude pica čvrsta, da ima čvrstinu da može da drži ostale sastojke na sebi. Zatim preko tikvica posipamo paradajz pelat ili evo ja sam imala nadev za picu. Znači šta imate u frižideru to iskoristite. Na nadev stavljamo salamu. Ja sam ovog prilike koristila pečenicu. Vi možete naravno i neku drugu pica, šunku, sasvim je sve jedno. Zatim ide red rendanog sira i tako dok ne potrošite sav materijal. Ono što je na kraju bitno jeste da ide na kraju red salame, šunke, šta već koristite i na kraju ide sir da bi se on rastopio, da bi pizza bila savršeno ukusna. Pizza se peče 30 minuta na 180 stepeni ili 20 minuta na 200 stepeni. Od gore možete posjeti malo origana i mogu vam reći da je ova pizza izuzetno ukusna.